Na internet tržištu dijetetskih suplemenata u Srbiji identifikovane su 92 stranice sa više od 6700 oglasa preko kojih se prodaju dodaci ishrani koji nisu registrovani u bazi podataka Ministarstva zdravlja. Ko prodaje, a ko kupuje nelegalne proizvode? I šta oni sve sadrže? Na koji način mogu da ugroze zdravlje? Kako da prepoznamo suplemente koji nisu legalno registrovani? I to su samo neka od pitanja za Igora Špadira, zamenika predsednika Grupacije za dijetetske suplemente Privredne komore Srbije i Aleksandra Cvijovića iz Grupacije za registraciju suplemenata Esensa. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vam. Ajmo da krenemo od ovoga. Ovo jeste veliki problem. I da li su svi falsifikovani suplementi opasni po zdravlje ljudi? Prvo, da li su opasni? Počeli smo dakle sa falsifikovanim suplementima. Na našem tržištu se nalaze falsifikovani suplementi koji idu putem crnog tržišta i nalaze se suplementi koji su, kažem, na neki način regularni, ali nisu prošli proces registracije i provere. Što se tiče falsifikata, to je zaista ogroman problem. Falsifikati sami po sebi znamo da nisu korišćene sirovine koje bi trebali da budu korišćene. Uslovi gde su pravljeni ti falsifikati su katastrofalni. Jednostavno, ne postoje nikakvi bezbednosti, sanitarni uslovi pakovanja tih proizvoda, mešanja tih proizvoda, sirovine koje su uzete su ko zna kakve i tako dalje. Tako da ako pričamo o čistim falsifikatima, to je veliki problem. Oni mogu da budu veliki problem za zdravlje naših građana ovde u Srbiji i ono što je zanimljivo da, kažemo, pronađene su razno razne stvari u tim falsifikatima. Za početak najmanje onoga što je pisalo da imaju na kutiji, a pronađeni su... Toga nema, svega drugog ima, jel? Tako je, svega drugog. Ono zaista što sam rekao i što zvuči bombastično, da su pronađeni ostaci cementa, različiti pesticidi, otrov za pacove. Jel tačno ovaj otrov za pacove? Da, i to, šta je poenta? Ti magacini ili ta mesta gde se skladišti ta sirovina u tim crnim fabrikama, kako bi zvao, naravno da tu postoji neki otrov za pacove i da je to neka mešalica za beton i tako dalje. Znači, ja sam gledao fotografije Interpolove. Kako se to pravi, jel? Tako, Interpol ima akciju koja se zove Pangea i imali su do sada 15 akcija. Prošla akcija je bila u 92 države, uhapšeno je 277 ljudi, 113.000 stranica je uništeno, dakle, ovih interneta gde se to prodavalo, preko 24 miliona dolara zaplene, 711.000 paketa je pronađeno i tako dalje. Oni imaju fotografije iz tih akcija. I to svako može od naših gledalaca da ode, nek ode na stranicu Interpola, nek ukuca Pangea i tako da vide u kakvim uslovima se prave ti falsifikati i ljudi će se zgroziti. Ali ja sam siguran da je dobar deo ljudi to i video, ali da to ne rezonuje na pravi način. Znate kako, sad to je pitanje dalje video. Znači, to zaista, dosta mi njih pita, misli da naši građani negde znaju da je to, ali opet uzima. Ne, stvarno ne znaju, zato što internet je napravio jednu veliku, da kažemo, zabunu. Koliko je on dobar s jedne strane, to je ono čuvena priča o internetu, koliko može da bude dobar, toliko može da bude i loš. Napravio je zabunu jer prvi online prostor u Srbiji su osvojili ljudi koji se bave nedozvoljenom prodajom. Znači, oni su osvojili sajtove, oni su osvojili Instagram stranice, Facebook i tako dalje. I napravili su faktički svoje prodavnice. Mnogo pre nego što su to uradili legalni prodavci. Šta se onda desilo? Ubacili su te proizvode i naši građani su počeli da kupuju kod njih jer su videli značajno nižu cenu tih proizvoda. Niko nije u tom trenutku razmišljao zašto je ta cena niža. Mislili su, ok, ovo su došli neke ljudi koji će sa istim tim proizvodima koji imaju u apotekama ili specijalizovanim prodavnicama da im prodaju, ali po nižoj ceni. I tako je vršena kampanja sa njihove strane. Nažalost, u toj kampanji im je pomogao i tekako Google, i tekako Facebook, i tekako Instagram. Dobro, ali tu imamo, evo, krenuli smo priču s tim falsifikovanim, ali ima i onih pravih, jeli, regularnih, ali koji nisu registrovani kod nas, pa se i oni nađu na tom tržištu. Moramo da razdvojimo crno tržište, to su falsifikati, ono što bi rekli. Sivo tržište, dakle, ok, on ode negde u inostranstvo, kupi neke u nekoj legalnoj prodavnici, konkretno dijetetske suplemente, i šta sad radi? On, kad dođe na granični prelaz, mesto da prijavi te suplemente i da ih registruje, on jednostavno to prošvercuje ovde kod nas u državu i izlazi sa proizvodom koji nije plaćen porez i gde nije plaćena carina, u slučaju ako iz nekih zemalja
tipa Sjedinjene Američke Države i tako dalje, nije plaćeno sve ono što treba da plati regularna firma, nije registrovan. To on ne razmišlja tako, njemu je bitno da on prođe jeftinije. I on izađe na online tržište i u identičnim uslovima u koji izlaze i regularne firme. Zato što je njemu Google odobri da on ima svoju stranicu na Google, pa čak može da daje i oglase plaćene, odobri mu se na Instagramu da ima svoju stranicu, odobri mu se na Facebooku da ima stranicu, pa mu se odobri i da koristi plaćeno oglašavanje na tim stranicama. Znamo koliko su te stranice moćne, da je to najsavremeniji i najbolji sistem oglašavanja trenutno u svetu i on jednostavno dolazi do naših kupaca, ljudi to kupuju, on nije ništa platio državi i na taj način se stvara jedna nelojalna konkurencija gde mi privrednici koji moramo, naravno, i trebamo... I koji plaćate sve dažbine. I trebamo da plaćamo sve, naravno, tako i država funkcioniše na taj način što nam je, što se kaže, budžet puni, to će i država da bude jača, oni to izbjegavaju. Tačno za taj procenat koji bi trebali da plate državi, oni toliko skinu maržu i prave tu nelojalnu konkurenciju. E, dobro, ali ajde, bitno je da znamo i kod te zone, dakle, iako imamo te suplemente koji nisu falsifikati, nego su pravi, pa idu ovim kanalima. Jako bitno je, kao i kod lekova, jako je bitan način transporta, na kojoj temperaturi, u kakvim uslovima vi to transportujete. I onda opet dovodite sebe u opasnost, ukoliko ste uzeli regularan proizvod, a nije na pravi način transportovan, može li onda bude pokvaren kad dođe ovde na tržište? Naravno da postoje. Znači, postoje uslovi kako se određeni proizvodi skladište, postoje rokovi i tako dalje. Kod tome neko treba da vodi računa. Na kraju krajeva... Recimo, moraju li proteini? Evo. Moraju li proteini da se transportuju kad ih uvozite, odakle ih uvozite, na određenoj temperaturi? Pa, bilo bi dobro, naravno, da se na određenoj temperaturi i transportuju i skladište. Postoje tačno i prilikom skladištenja kolika treba da bude temperatura, pogotovo ako su, ne znam, ti vreli letnji meseci i tako dalje, znamo da može da dođe, naravno, do kvarenja bilo koje robe i tako dalje, pogotovo ako ide nekim šleperima pa stoji na granici u nekom avgustovskom vrelom danu i ostalo. Tako da... Ono što je opet tu bitno, da kažemo, u jednom trenutku, to je dobro da se vratimo na te falsifikate, ovi što su radili čak i na taj način, što su švercovali takozvane regularne suplemente, osetili su čare i falsifikate, zbog toga što je to mnogo jeftinije. Ja sam u jednoj istrazi koju smo mi interno pravili... Šta znači kad kažete mnogo jeftinije? Ajde, dajte mi neko poređenje. Evo sad ću da vam kažem, na primjer, kupovina od fabrike, da kažem, znači vi kad dođete prema fabrici i hoćete da kupite jedan određeni proizvod... Dajmo, recimo, neki protein. Ja ću vam kažem, tačno ću vam reći red veličine. Ako je nešto koštalo da vam direktno fabrika, na primjer, u Belgiji, i vi tražite od njih i oni kažu ovo vas košta 35 dolara. Dobro. Ta istaj proizvod, falsifikovan je košto 12 dolara. Isporuka je bila, pošto smo mi dogovarali, čisto da vidimo kako funkcioniše, isporuka je bila, na primjer, u Luci u Hamburgu. Dakle, vi u Evropskoj uniji možete da nađete nešto što košta 35 dolara, da nađete za 12 dolara. I naravno da oni ne falsifikuju loše firme. Niko ne falsifikuje no-name firme, nego se falsifikuju najbolji brendovi na svetu. I sad zamislite kad vi kutiju je lako uraditi, nalepnicu je lako uraditi, ono što je unutra, to ko zna šta je, to je nebitno, to se smulja. I zamislite sad kad se on pojavi na našem tržištu, nešto što je tri puta manje plaćeno nego što objektivno vredi, i on stavi svoju cenu. I kako će regularni prodavac onda da se bori sa njim, na koji način će on cenom, maržom da se ne može nikako, znači mora da se ta stvar rešava kao što se rešava kod nas sad sistemski. Da. I možemo li nekako rešiti ovu problematiku? Pa, apsolutno. Samo ukratko da kažem, mi smo domaći proizvođač i dijetetski proizvod. Naravno, to čini najveći deo našeg portfolija. Imamo preko 120 važećih uverenja u upisu o dijetetskim proizvodima. Naravno, proizvodimo i medicinska sredstva, kozmetiku, ali ovo čini najveći deo našeg portfolija. Najbolji način, naravno, da se suzbije to je da se, naravno, posluje u skladu sa zakonom i sa pravilnicima koji su u suštini na jako visokom nivou. Znači, nivo zaštite za potrošača ukoliko se posluje u skladu sa zakonom je jako visoko u Srbiji. Ali način kako bi to radili u suštini se svodi na to da se sam početak proizvoda radi na adekvatan način. Naravno, tu postoje individualne detalje i razlike kako tu različite kompanije rade, ali... To nam je jasno, nego kada sam vas ovo pitao, mislio sam prvenstveno kojom vrstom kontrole, nadzorom može ovo da se reši? Kako može da se reši da
ne odobravam, ali ovo sivo tržište tu i tamo. Znači, tu se neko dovija, pa hoće da prođe jeftinije, ali bar koristi pravi proizvod. Ali ovde, ako, kao što kaže Igor, imate i cement i pacovski otrov i šta već sve imate, to nas vrlo zabrinjava. Da, pa ključno je naravno da je to prošlo sve korake u procesu da bi se proizvod stavio na tržište. Znači, da bi bio upisan u bazi podataka, kao što ste rekli, Ministarstva zdravlja. Ključno je da proizvod ima broj i datum upisa u bazi podataka Ministarstva zdravlja i to je praktično za potrošače i pacijente dokaz da je proizvod stavljen na tržište u skladu sa tim neophodnim koracima. Ništa ne razumem šta ste mi rekli. Znači, ti koraci, sad ću da vam kažem, kako u suštini bi trebalo da funkcioniše po pitanju stavljanja. Ma ja znam kako bi trebalo, nego kako ćemo ovo što ne treba da rešimo? A, pa to, mislim, u suštini, tako što inspektori... Ko vrši kontrolu u ovom slučaju? Šta ulazi na tržište? Šta se registruje, koji suplement može da prođe? Pa, u suštini... Za lekove, znam da agencija za lekove. Ko je za suplemente? Pa, Ministarstvo zdravlja, za dijetetske proizvode. Aha, znači ima posebno sektor za dijetetske proizvode, oni to rade. Da, da. Dobro. I ono što oni daju dozvolu, to je ono što se nađe u legalnim prodavnicama i to se kupuje. Tako je. A šta je problem, recimo, sa mnogim suplementima, koji su legalni, legalnim putem se mogu kupiti, evo, biste pomenuli Mađarsku, u Mađarskoj, a ne mogu se kupe u Srbiji? Pa, na primjer, oni bi mogli da se kupe u Srbiji ukoliko su prošli sve adekvatne faze. Zato sam htio da spomenem taj proces koji funkcioniše tako što mora proizvod prvo da bude analiziran od strane farmaceutskog fakulteta ili u Beogradu, u Novom Sadu. Tu se analizira i sastav, gledaju se sirovine. Radi se praktično i pregled, ako je neka predložena deklaracija, izradi se odobrena deklaracija od strane farmaceutskog fakulteta. I na taj način potrošač će dobiti adekvatno napisan način upotrebe, da li su adekvatne indikacije, kontraindikacije, upozorenja. To je jako važno za zdravlje potrošača. Tako da, da bi taj proizvod, recimo mađarski, mogao da bude na našem tržištu, to je prva faza koja bi morao da prođe. U suštini to zahteva naravno da se priprema adekvatna dokumentacija da se dostavi farmaceutskom fakultetu, onda prolazi Gradski zavod za javno zdravlje u Beogradu ili Institut za javno zdravlje, na primjer u Kragujevcu. I tu se analizira da li su adekvatne sirovine, da li se nalaze u tim koncentracijama koji su navedene u tom proizvodu, da li je proizvod bezbedan, da li sadrže teške metale, tako da to prolazi i tu kontrolu. Tako da se dobije stručno mišljenje od strane Gradskog zavoda u toj situaciji. I koliko traje taj proces da prođe sve te kontrole da dođe na naše tržište? Pa nekih meseci po dana do dva meseca, što nije nešto pretjerano mnogo, tako da te kompanije nemaju... Je li to dug vremenski period, pa zbog toga ljudi posežu za ovim načinima malverzacija, švercom ili kako god da to nazovemo? Da, mislim, taj ceo proces bi otprilike trajao tako, meseci po dana do dva meseca. Naravno, ta poslednja faza jeste i upis u bazi podataka Ministarstva zdravlja i onda mu bude dodeljen taj broj u suštini, ako je prošlo sve i stručna mišljenja od farmaceutskog fakulteta i Gradskog zavoda, naravno uz dodatnu dokumentaciju se pošalje u Ministarstvo zdravlja i tu se upiše. I onda se nanese i na samo spoljašnje pakovanje, tj. Deklaracije, sam broj o upisu proizvoda. I to je, ajde da kažem, neki... Znači, samo ono što ima tu deklaraciju, mi znamo da je to pouzdan, ispitan proizvod i njega treba kupovati. Da, zato što to je prošlo procenitelje koji su zaista stručni u tome, a nije prošlo praktično samo stavljeno na tržište bez adekvatne kontrole. Znači, dobro. Ali mi smo malo pre rekli da ode, jeli, dobavljač u Mađarsku, kupi tamo, malo jeftinije, prošvercuje i to završi legalno u prodavnicama ovde. I plus imate i reklame sa njihovim sajtovima koji pozivaju naše građane da idu tamo, a oni će da im obezbede lak povraćaj PDV-a i tako dalje. Tako da jeste, prvi problem je bio sa Mađarskom, kasnije bio je problem dosta i sa... Nije problem sa Mađarskom, to odmah da kažem, da račitimo, nego su šverceri... Dobro, to sam naveo, zato što je najbliže ovde i najviše idu. Šverceri su odlazili u Mađarsku, šverceri su odlazili u Holandiju, šverceri su odlazili, opet da kažem, u te neke zemlje Evropske unije. S druge strane, ono što ipak ja uvek volim da potenciram, u jednom trenutku su se pojavili ti falsifikati na teritoriji Evropske unije. Treba da kažemo da Interpol procenio je da je promet dijetetskih suplemenata i lekova na crnom tržištu oko 4 milijarde i 400 miliona dolara. A vidite koja se lova tu vrti. Svako hoće deo kolača.
ogromna novac je u pitanju, pogotovo sa tim falsifikatima, tako da ono što kažem, najmanji problem je taj tip. Mislim, to jeste veliki problem za našu privredu i treba ga tako posmatrati, ali ovaj problem sa falsifikatima je katastrofalan. Ali odakle dolaze najčešće svi ti falsifikati? Pa često pitanje, mislim, imam tačno... Pa ne možemo da to ne pomenemo. Imamo ta... Pa evo, ajde da kažemo Svetska zdravstvena organizacija što je rekla, ono, da kažem njihove. Centralna Afrička je jedna država, tamo se dosta toga proizvodi. Azijske zemlje, dobro nama poznate, tamo se takođe proizvodi i, da kažemo, jedna blizu tu, na Bliskom istoku, ovde je takođe jedna država poznata po tome, i kod nas dve zemlje u regionu. Dobro. Evo ja, pošto vi nešto kažete, ja kad odem u teretanu, ja najčešće čujem da iz Bugarske nabavljaju koje kakve proizvode. Pa, u Bugarskoj sam čuo... Jel nabavljaju iz Bugarske falsifikate ili nabavljaju ove što nisu registrovani kod nas pa mogu da uđu? Opet, ja imam neke informacije tačno vezane za Bugarsku, ali ne mogu ovako da iznosim u pitanju nešto... Što ne možete? Pa nemam pouzdanu informaciju, to je ono što se kaže, rekla, kazala, ali vidim da to ide, da postoji tamo neka fabrika koja se bavi sa tim copy-paste-ovima, što bi rekli, uzmete brand koji želite i oni vam naprave kako vi to hoćete i isporuče, ali nisam siguran. Znači, falsifikati ipak. Da. Dobro, ali ja ću samo reći zbog čega je ova tema zaslužuje ovde pažnju. U apotekama je prošle godine prodato dijetetskih suplemenata za 229,5 miliona evra. I to je rast od oko 11% u odnosu na 2021. A u poređenju samo sa 5 godina ranije, 2018. to je rast od 95%. Je li to tačno? Pa što se tiče apoteka, apoteke su doživjele pravi bum. Vidimo i po tim podacima od 2019. 20. 21. Pogotovo je bio taj veliki skok 2021. kada je skoro 25% prometa povećeno dijetetskih suplemenata u apotekama. 2022. se malo stabilizovalo to povećanje. Sad je negde na 7%. Ono što je zanimljivo je da u apotekama 23% svega onoga što se proda su dijetetski suplementi i to je ono što nas raduje, tako da ljudi vraćaju poverenje. A kad kažemo apoteke, ovde ne ulaze prodavnice koje su baš specijalizovane za... U to istraživanje koje ste vi spomenuli su apoteke, ali ono što ja znam i sa prodavnicama, specijalizovanim prodavnicama za suplemente, takođe je bio rast pogotovo u 2021. godini kada se desio taj veliki slom, moram da kažem, tog šverca i crnog tržišta na internetu ovde kod nas. To je zaista, moram da pohvalim sve koji su to uspeli u tome. I ovde je, dakle, 20-25% u tim prodavnicama skok. Što se tiče ovog sloma, ja sam jednom prilikom govorio, naravno da ta neka edukacija, gde ste naravno i vi zaslužni, da se osvešćuju ljudi, da ljudi shvate da postoji nelegalno tržište, da postoje falsifikati i tako dalje, da znaju na koji način trebaju da kupuju proizvode. Moram da kažem da je postojala i da postoji jedna zaista odlično organizovana, koordinirana akcija na prvom mestu, da kažemo, naše tržišne inspekcije, naše sanitarne inspekcije pri Ministarstvu zdravlja, dakle i Uprave carine i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Jer 2019. godine je organizovano koordinacijno telo za suzbijanje sive ekonomije, napravljen je nacionalni plan, napravljen je i akcioni plan i postoji ta tačka 1/7 mera gde je predviđeno da se od 2019. vrši snažna kontrola svega toga što se prodaje na internetu i da se ta lica procesuje. I mi od te 2019. godine, kada je vlada Srbije formirala... Znači, postoji mogućnost da se ta jedna velika pijaca svetska, kakva je internet, da se uredi? Tako je, sad ću da mi ispričam. Dakle, 2019. godine vlada formira to koordinacijalno telo za suzbijanje sive ekonomije. U tom trenutku to koordinacijalno telo obuhvata, rekao sam, i tržišnu inspekciju, Ministarstva trgovine i Ministarstvo zdravlja, sanitarne. Sve nadležne. Da, sve nadležne. Moram da kažem, zaista MUP odigrao neverovatno veliku ulogu u celoj ovoj stvari i Uprava carine. I jednostavno oni su počeli da rade na tom problemu. I vi sad pratite rezultate. Naprimer, 2018. godine imate celo tržište online-a, vam je negdje oko 1.850.000 do 2 miliona kupaca, oni što koriste internet. Znači, to je negdje oko 47-50% korisnika interneta je obavilo trgovinu bilo kakvog tipa, što se kaže, online. Od toga... U Srbiji ili? U Srbiji. Od toga, 2019. godine, 10,7% su bili dijetetski suplementi.
2019. 2020. 9,2. I gledajte šta se dešava. 2021. 1,7. I 2022. 2,6. Dakle, vi imate pad. Znači, značajan pad. Neverovatan pad. Ja sam oduševljen to kad se vidi. Dakle, mi smo po prvi put dokazali da možemo sa najtežim problemom da se kao država uhvatimo, to je šverc na internetu koji predstavlja veliki problem za mnogo veće zemlje i, da kažem, mnogo veće institucije. Uspjeli smo da se uhvatimo sa tim problemom i cifre pokazuju jasno. Dakle, 6 puta pad prodaje se desio. Znači, nije to bio pad, mi smo vršili istraživanje, nije to bio pad prodaja u apotekama i specijaliziranim prodaja, nego to je bio pad prodaja onoga što se dešavalo na crnom tržištu. Da, što je da, za svaku pohvalu. E, dobro. A šta bi trebalo uraditi još ovde kako bi uredili ovu oblast da suzbijemo ovo crno tržište? Pa, u suštini, možda neka... Ne mislim samo na internet, mislim i na ovo, tržište. Da, pa neki nivo kontinualne edukacije potrošača i pacijenata. Ja mislim da jako veliki broj prepoznaje kompanije sa tradicijom i prepoznaje da trebaju da gledaju taj broj rešenja. Pa to, ali vidite da iskopira se to. Mislim, što se tiče broja rešenja, naravno može i taj način da se, ajde da kažem, pristupi u tome, ali kompanije koje imaju ceo dijapazon proizvoda sa brojem rešenja, to je neki znak i simbol praktično da su potrošači... Ajde sad ovako nešto mi iskreno recite. Vi uđete u prodavnicu. Da. Jel gledate sve to što ste pričali? Ja da, dobro, ja sam možda malo pristrasan zato što sam baš u tome i radim u okviru registracije. Dobro, koliko znate ljudi da to radi? Da gleda broj rešenja, da gleda oznaku? Pa znate šta, ja mislim, ja... Moj uticaj na ljude oko mene jeste praktično da ljudima kažem šta bi trebali da gledaju. Naravno, uvek postoje širom Srbije ljude koji će da kupuju jeftini proizvod. To i čuje vas mnogo ljudi. Mnogo ljudi gleda ovu emisiju. Ali mene interesuje kako mi zaista, to je sve ono što vi pričate sad i što bi trebalo bude podizanje svesti. Da. Da kupujemo šta bi trebalo da kupimo. Ali to u praksi nije tako. Naravno, uvek će da postoji taj deo... A ja ni ove osnovne proizvode kad uđemo i evo da pitate sad ovdje ima nas 30-ak sve ukupno jutros, pa pitajte ko vam gleda. Ako neko pogleda rok kad ističe, pa to je za pohvalu, a kamo li šta drugo? Da, pa mislim da postoji to različiti kanali kako bi eventualno mogli ljude i kompanije i, ajde da kažem, organi da komuniciraju sa potrošačima, praktično se podigne taj nivo svesti na malo drugačiji nivo po pitanju toga. Zato što, šta je tu jako važno? Naravno, ovaj ekonomski aspekt, naravno, oni prodaju proizvod za mnogo jeftine, ali tu postoji jako ozbiljne zdravstvenih efekta koje mogu da proizilaze iz toga. Naravno, te sirovine mogu da budu neadekvatne, ali naravno i način deklarisanja proizvoda može da bude jako opisan. Zašto je to toliko važno? Zato što... A sve nam je to jasno. Da. Kako ćemo sad to da sprečimo? Kako mi u praksi da se osvestimo da na sve to treba da vodimo računa? Pa, kako bi da se stavi spotlight i fokus u suštini na... Znači, teško. Pa, jeste svakako teško, da. Šta ste se zapetljali, ne napadam ja vas, nego znači teško je. Treba tom edukacijom da se bavimo non stop. I fokus na zdravstvenim aspektima, znači i pretnjama. Jeste naravno finansijski kad čovjek vidi jeftiniji proizvod da je to atraktivno, ali ta opasnost koja može da preti potrošaču i pacijentu je toliko ozbiljna da treba da se fokusiramo na to. Ali različita je svest kod ljudi. Meni kad kažete da je nešto jeftino, meni to odmah izaziva sumnju. Pa da, mislim, u toj situaciji bi osoba praktično se fokusirala i na te aspekte u toj situaciji. Naravno, ima i ljudi koji se fokusiraju samo na cenu. E, dobro. A da li bi trebalo i kako to može da se uredi, recimo, ja sam malo prepomenuo. U stvari, evo prvo vas da pitam. Koji to suplementi koji se proizvode, koji su regularno dostupni u Mađarskoj, Sloveniji, Hrvatskoj ili ne znam ti gde ovde kod nas i tamo se regularno kupuju u prodavnicama specijalizovanim za suplemente ili u apotekama ili gde god se već prodaju, a u Srbiji uopšte nisu registrovani i ne mogu da se nađu. Pa onda ljudi posežu i idu sami i naručuju, jel i nalaze te švercere da im to dovoze. Sad ću nam kažem, mnogo veći problem je to... regulativa koja, na primjer, je za Sjedinjene Američke Države i za tako neke zemlje i za Evropu. Mi otprilike naše zakonodavstvo dosta približavamo zakonodavstvu Evropske unije. I pazite, i tu postoje određena odstupanja, određene oscilacije, šta može, šta ne može, u kojim dozama može, u kojim dozama ne može i tako dalje. Ono što postoji velika, da kažemo, najveća razlika i najveće svetsko tržište, dakle nekih skoro 40% kompletnog svetskog prometa se odvija u Sjedinjenim Američkim Državama. Oni su, obično mogu da kažem, lider u proizvodnji i u
da kažem, u svemu ostalo što se tiče dijetetskih suplemenata. E, tamo postoje neke doze koje Evropska unija ne priznaje. Znači, ako možete da, evo da kažemo melatonin. Dobro. Kod nas može 1 miligram, tamo može 10 miligrama. Jeste. Naravno, neko uzme onda, naruči preko interneta taj melatonin, onda dođe ovde i slobodno... To, mi to ne možemo ovde da registrujemo, samim tim potrošači nema ovde... A regularan proizvod? Regularan proizvod, oni to naručili. Ili, na primjer, vitamin D3. Tamo možete da nađete vitamin D3 od 20.000 internacionalnih jedinica. Ovde kod nas, da kažemo, mislim, dozvoljeno do 5.000. Ili, na primjer, da nađete neke proizvode gde je dozvoljen helatidni oblik. Da sad ne ulazim šta to znači. U Americi je dozvoljen taj helatidni oblik, u Evropi nije dozvoljen taj, primjer, cink koji je helatidni. Da li bi onda cilj bio države da se nekako, ok, razumem da se usklađujemo uglavnom sa Evropom, ali to vam opet daje prostor za sivo tržište? Daje i ja moram da kažem, čini mi se da je, ovo je ogroman biznis. Ogroman biznis. U ovom trenutku negde na 340 milijardi meri se 2023. godina, projekcija za 2030. je oko 600 milijardi dolara, znači vrednost biznisa dijetetskih suplemenata. I mislim da je tu došlo do nekih trgovinskih, da kažemo, blagih ratova između Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije. Evropska unija pravila tako neke određene regulative i da je na taj način malo potisnula suplemente koji su dolazili iz Sjedinjenih Američkih Država. Samim tim što sa tim dozama, sa tim nekim oblicima, čak, na primjer, za neke stvari nisu date ni jasne formulacije. Jer šta se deša? Isti je čovjek u Americi, isti je čovjek u Evropskoj uniji. Kako oni tamo u Americi se nisu potrovali sa toliko velikim dozama i tako dalje, kako su svi... A znamo u Americi kako je zakonodavstvo. Znamo ako ti se bilo šta dogodi, da ćeš i tekako debelo to da platiš, pa niko, kao što vidimo, mnogo mali broj ljudi i tih firmi je ušlo u takve probleme. Znači, tu postoji neki, da kažem, između Evropske unije i Amerike, sigurno se nešto dešava. Verovatno Evropa želi da zaštiti što bolje svoje tržište, videlo jednu veliku privrednu granu koja se razvija i naravno da na taj način želi da ona kontroliše ovdje tu Evropu. Tako da što se tiče toga, postoji ta situacija. Naravno, najviše se samim tim onda naručuje putem interneta. Postoji jedan veliki i nekoliko njih, jedan je baš veliki, svi ga znaju, prodavac tih suplemenata, naruče se preko njega. Ono što ne mogu da kupe ovde, naruče tamo, dođe ovde brzom poštom, ljudi plate porez, ako je preko 50%, onda i carinu i koriste to ovde. A šta odavde ide ka Evropi, ka svetu? Koje suplemente mi proizvodimo? Kakva je tu situacija? Kopiramo li se mi negde? Pa zapravo, mislim, što se tiče naših formulacije, imamo naravno različite koncentracije i vitamina i minerala koje su adekvatne u skladu sa našim pravilnicima, ali što se tiče kopiranja naših proizvoda, svakako ima, ajde da kažem, neki nivo mimikrije i kopiranja naših proizvoda, vjerojatno u inostranstvu, ali mimo također neke inovativne proizvode, ali iskreno bude čeno... Pa mi imamo na bazi iurimanoze, imamo na bazi mnogih drugih sastojaka. Šta je što pojasnite mi, šta je to? Pa praktično... Zašto se to koristi? Koji su to? Šta je to? Pa to je u suštini za urinarni trakt, da bi sprečilo u suštini određene infekcije i za zdravlje urinarnog trakta. A naravno, to se fokusiramo na određene sastojke u okviru tih proizvoda koje pomažu u tim oblastima. Tako da, u suštini, poenta dijetetskih proizvoda nije konkretno da leče, ali da pomažu u različitim aspektima. Jasno da mi. Da, znači mi imamo kvalitetne proizvode koji kopira neko drugi, jel, pa proda i ko naše. Pa da, mislim, iskreno... Šta najviše izvozimo, evo da vas to pitam. Pa mi u konkretnoj esenciji jako puno izvozimo medicinska sredstva, a po pitanju dijetetskih proizvoda izvozimo različite i tečne dodatke ishrane koje imaju različite koncentracije vitamina i minerala koje su izbalansirane na adekvatan način i koje pokrivaju različite, ajde kažem, različite aspekte zdravlja po pitanju potrošača, tako da te neke posebne kombinacije izvozimo širom sveta od Bliskog istoka do Dalekog istoka, Istočne Evrope i čak i malo ka zapadu. Da. Šta da zaključimo? Kupujte u apotekama i u prodavnicama regularnim. Kupujte u apotekama, u specijalizovanim prodavnicama. Manite se interneta mačka u džaku. Ključ. Tražite fiskalni račun. Odatle sve kreće. Ako vam neko nije dao fiskalni račun, znači da je stvar vrlo jasna o čemu se radi. Kad dobijete fiskalni račun, to je prvi korak. Drugi korak, pogledajte da li je proizvod registrovan. Na kraju krajeva, pitajte i tog prodavca, ako ste već toliko sumnjičavi, a možda i treba da budete, da vam pokaže konkretno laboratorijske analize, da vam pokaže konkretno i te dozvole iz Ministarstva zdravlja na uvid.
i to je to. Ja to, na primjer, konkretno savjetujem svima da imaju u prodavnici te papire. Ako neko dođe, pogleda broj i kaže, ok, dajte mi da vidim i papir na uvid, pokažite ljudima papir šta vam je teško i to je to. Ali za početak, nek uzmu prvo fiskalni račun. Da, to je ono prvo čime se možemo osigurati da je proizvod pravi. Da nema cementa i otrova za pacove. Za početak da je firma neka iza toga i da ta firma, ako napravi prekršaj, kako će da bude sankcionisana. Mnogo vam hvala.